Dobro veče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i moj večerašnji gost je čovek koji uvek priča iskreno i uvek prirodno o svemu što ga zanima, dakle bez lake na jeziku, moj kolega Vladimir Đukanović, meni je veliko zadovoljstvo što si ponovo kod nas. I sad me nahvali. Dobro veče. Dobro veče. Pa ja prosto, evo, mi se znamo koliko već nekih 8-9 godina. Pa, ima jače, ili više. Da, nešto jače, Boga mi, tako da... Tako da, znam šta pričam. Da, tako se dobro poznajemo da, da, da nam si... je pakao mio. Da, da. Ma šta to da, značilo. Da. Ti si ovih dana po Vojvodini, ljudi te ovde oko viđaju po televizijama, Ej, tebi je to ušlo. I sad moram da ti ispravim po Vojvodini. Po Srbiji sam, a na Vojvodine je svakako sastavni deo Srbije. Sad ću ja da zvučim separatistički, ali pa, sad ćeš to da mi zameriš. Tak... Nije, ali moram da primetiti, to ušlo kod našeg naroda, to kao, čak odvajaju, kaže ljudi, znate, mi smo u Vojvodini, pa idemo dole u Srbiju. Mislim, neko je to namerno tako provukao i imamo ozbiljan problem sa tim, zato što sve više ljudi koji žive na području Srema, Banata i Bačke, kažu idemo u Srbiju. Da. Dobro, ja sam to rekla podrazumevajući da je ovo Srbija, tako da mislim da sam se sada izvukla. Nemoj da me podsjećaš na Aleksandru Jerkov. nikako. Evo ono što sam htela odmah na početku da te pitam, bila je sednica dakle, predsedništva i izvršnog, odnosno izvršnog i glavnog odbora Srpske napredne stranke. I tvoj kolega Aca Marković, poslanik, je ovako u šali rekao više ljudi je došlo na ovaj skup nego što ih ima subotom na protestima. U svakom slučaju tema između ostalog su bili izbori, pa mene zanima ima li neke odluke u ovom trenutku, to je ono što sve ljude zanima, ne samo mene u ovom trenutku, i da li su nama potrebni izbori uopšte. Prvo moram kažem da se moj uvaženi kolega Aca Marković nije šalio, zaista je bilo više ljudi nego na svakom njihovom protestu. Ja sam imao čak problem kao član predsjedništva stranke. Mi smo imali prvo predsjedništvo u onoj kancelariji do one male sale, pa posle smo svi prebacili veliku. Ja kao član predsjedništva nisam mogu da uđem u veliku salu kada je bio glavni odbor. Tako da sam zajedno sa bratom predsjednika stranke i Republike, Andrejom Vučićem, u holu. Da, i ta fotografija vaša je izazvala ovako veliko interesovanje i pažnje. Da, to posebno moram da kažem, zato što je Andrej Vučić moj višegodišnji prijatelj, bez malo kad poznajem i Aleksandra, znam i Andreja. Ja jednostavno u inat svima onima koji ovakve gluposti pišu o Andreju Vučiću, ja se namerno stavio tu fotografiju, zato što je to jedan sjajan čovjek, sjajan momak i, mislim, momak, sjajan čovjek pre svega, ja ga znam još onda dok je bio, ono, što se kaže momak. Sve što se piše je notorna laž, ali je to uvek potrebno kako bi se kriminalizovao sam predsednik države, odnosno sam Aleksandar Vučić. Znate, ako vi njemu dovoljno kriminalizujete najbliže njegovo okruženje, pa posebno brata, ne znam, oca, majku, da, najslabija, dakle, upravo tačke, tako, onda da. Će svako reći, čekaj, ako ti je brat takav, onda si i ti, otprilike, kriminalac. I to se, recimo, radilo sa Miloševićevom porodicom dugi niz godina, bez obzira da li ste se slagali sa Miloševićem, ne, ali šta su sve pisali o sinu Marku i o samoj Miri Marković, evo, posle toliko godina Mirjana Marković je preminula, a od cele njene te krivice, žene koja je naručivala ubistva, imala spiskove za likvidaciju i slično, ona je jedino bila osumnjičena i oslobođena nedavno, zbog toga što je pozvala sekretarku vlade tada da ona pozove negde u nekoj stambenoj komisiji, ne znam koga, da dodele stan, da li valjda kućnoj pomoćnici ili već ne znam kome. I to je bila navodno njena strašna velika krivica, zbog koje je i oslobođena, ali nažalost preminula je pre nekoliko dana i to vam se tako uvek radi. Kad je potrebno da diskreditujete nekoga u državi, vi onda diskreditujete mu prvu familiju, porodicu. Svakako ću se vratiti na tu temu. Ali eto, znači, ali s njim sam posmatrao, mnogi nisu mogli da veruju, znači da eto, član predsjedništva, brat predsjednika stranke, i ne samo ja, mnogi članovi predsjedništva nisu mogli da uđu, kolika je gužva bila, tako smo u holu pratili sve to. Što se tiče odluke o izborima, pa da vam kažem nešto, mislim, politička situacija u našoj državi ne toliko inicira novima što rade, mada i svakako ima, oni pomažu u slabljenje Srbije, tu nema nikakve dileme i to vrlo ciljeno, ali pre svega zbog strahovitih pritisaka sa strane, zbog pitanja Kosova i Metohije i zbog mnogo čega, vrlo je izvesno da može da se dogodi da izbori budu u junu mesecu. I to moram da kažem da bi što se tiče izbora tu bila neka moguća razna iznenađenja, ali
Ajde, to ostavimo. Sačekat ćemo taj Đurđev dan da duši moju krsnu slavu. Da, eto, mora da se... Da, eto, i to istaknem, ali svakako da ćemo negde oko Đurđev dana već sve znati kada prođu svi razgovori sa gospođom Merkel i sa Macronom i sa Xi Jinpingom i sa Putinom. Pa jeste, tako je. Ajde da vidimo kakve su tu naše šanse, mada ja mislim su šanse i za nastavak pregovora i uopšte oko Kosova i Metohije naše šanse su gotovo nikakve. Jer ono što se od nas traži od zapadnih zemalja je isključivo priznanje nezavisnosti Kosova. Ja moram da kažem, mi smo do sad kupovali vreme. Briselski sporazum, svašta nešto, mislim da je došlo onaj moment kada više nema kupovine vremena i kada ćemo negde morati da vidimo... Sučinić imamo pred Miloš. Da, predsjednik je rekao da dolazi jedan težak period za Srbiju, upravo, dakle, aludirajući na to što oni traže, a to je priznanje nezavisnosti Kosova. E sad, mene zanima da li bi moglo da dođe do nekih eventualnih incidenata. Pa nisam siguran kad mi uvedemo kontramere prema Prištini da, recimo, ta druga strana se neće dosvetiti pa da tako nešto pokrene. Tako da mi moramo budemo spremni na to. To je vrlo izvesno. Drugo, ne zaboravite da je nedavno britanski Foreign Office rekao da se ne ide na sever Kosova i Metohije, da njihovi građani zapravo ne ide na sever Kosova i Metohije, zato što tamo haraju kriminalci. I oni su vrlo svesno kriminalizovali taj deo naše zemlje iz prostog razloga, tako dajte alibi šiptarima da upadnu tamo i da kaže, evo, pod plaštom borbe protiv organizovanog kriminala, mi smo došli da očistimo kriminal. Znači, to je jedan bezobrazluk i na to svakako moramo da budemo spremni. Evo, ja bih sad da se vratimo ponovo na ove proteste opozicije. Dakle, oni su imali taj svoj dan D, kako su ga nazvali i kako su najavljivali da će to da bude jedna katastrofa, apokaliptično, sve će da stane, ne znam, blokade, bit će ispred predsjedništva, maltretiraće funkcionere. Srušit će nas sa vlasti, streljat će nas obesiti. Neki ultimatum se daje ukoliko predsjednik Vučić ne ispuni ovaj... Evo ti ne uštinite. Sve to što su tražili. Da sam živ. Znači, živ i zdrav sam. Posle tog 13. došao sam ovde kod vas u Staru Pazu i Bogu hvala, te njihove sulude pretnje se, ne da nisu se ostvarile, nego su oni doživjeli totalni kolaps na tom protestu. A znate, to je ono kada ima naš narod jednu poprilično vulgarnu, ali vrlo istinitu poslovicu koja kaže da se bez nečega u svatove ne ide. Tako da, znate, kad podignete ulog do besvesti i kada govorite kako ćete tog dana da srušite predsjednika Republike, da će pasti vlada, da ne znam... preuzimate vlast, da otkud znaš šta je sve ni padalo na pamet, a onda osvane sledeći dan, odnosno već to veče shvatite da ste zapravo na protest doveli taman toliko ljudi da ne možete suštinski ni u mesnoj zajednici negde preuzmete vlast, a ne da preuzmete na nivou Republike, onda shvatite koliko ste pogrešili. Najgore kada ulazite u nešto, a nemate ni početnu strategiju, a još i gore ako nemate izlaznu strategiju. I to vam je ono što zabranjeno pušenje, čuveni stih Neleta Karajlića, koji igra za raju, zanemaruje taktiku, završi će karijeru niže razrednom vratniku, tako vam je to. Oni su pokušali da igraju za raju, raja ih nije prihvatila, zanemarivali su skroz taktiku i završena je karijera u niže razrednom vratniku, tako to ide. Ali ono spinovanje kada multiplikuju ove ljude na fotografijama je jako interesantno i dalje, iako se oni osipaju vremenom sve ih, zapravo sve manje i manje ljudi, a oni uporno rade na multiplikaciji. Možda nemaju toliko Range Rovere, Mercedesa da dovedu ljude, tako da, pošto ste mogli da vidite na te njihove proteste, su dolazi iz nekih drugih delova Srbije, bivši funkcioneri određenih lokalnih samouprava, koji očigledno su jako lepo živjeli u tom periodu, da su dosta stekli novce, kao što ste videli, oni fino dođu u Mercedesima, Passatima, Range Roverima, ne znam čemu, a nama se smeju, eto, koliko ćete autobusa da dovedete, pa šta ćete, mi smo deo naroda, odnosno narod je deo Srpske napredne stranke i mi smo pravo na narodna stranka koja, eto, dovodimo autobuse, i to mnogo autobusa, Bogu hvala, imamo mogućnosti da dovedemo, damo ljudima i sendvič, mi ne ručavamo na ekskluzivnim restoranima, ne žderemo veče pred protest na tim raznih hedonističkim mestima, nego mislimo na narod i mislimo da mu obezbedimo i sendviče, Bogu hvala, tako da, naravno, pošto je vreme posta, iza onoga ko posti, bit će i postan sendvič. Inače, ovaj promo spot za 19. april za skup Srpske napredne stranke je ovako izazvao dosta pažnje
u javnosti, ali ja nisam primetila da se opozicija nešto oglašavala. Izgleda im je ovo sada potpuno matro. Ne, ali sve im je ovaj propalo. Sa sendvičima. Vučiću, pederu, mi to stavimo naš predizborni spot za predsjednički izbor. I šta je, viko si Vučiću, pederu, i šta, šta s tim? Jesi ti ponudio šta to može bolje od Vučića? Bez veze, potpuno glupost. Kao je ovo sad, vi ste sendvičari, pa evo šta ćete, mi smo deo naroda, jedemo sendvič. I ponosni smo što smo takvi. Znate, mi ne idemo u restorane da ručamo kavijar i da ručamo jastoga ili tako nešto. Ko što to oni rade? I ko što piju najbolja vina, Dom Perignon i tako dalje. Idite, pogledajte koliki su im cehovi u ovim restoranima, koliki su im računi u restoranima gde ručavaju. Vidite samo to i vidite gde ručavaju. Dobro, to je bilo i dok su bili na vlasti, oni su samo nastavili u istom... Vidite, oni često vole da sve oporede sa Francuskom i tamo nekakvim protestima. Vidite, razlika je ogromna. U Francuskoj vi imate sirotu Francusku, onu bespravljenu Francusku, čak mogu da ne bude da neko sad gleda, da ja to kao posmatram sa nekog, ne daj Bože, rasističkog aspekta, ali vi uglavnom vidite belu Francusku, ona koja nekako doživljava potpunu nepravdu u društvu i ona je ta koja se digla na protest protiv lažne i neverovatno bogate francuske elite. A ovde ima to obrnuti proces. Ovde je ta elita koja svim tim ljudima ogulila kožu, zatvorila im fabrike, izbacila ih na ulicu, doterala tu sirotinju svoje vremena dok su bili na vlasti, da ljudi seku sobstvene prste i znak protesta što im je zatvorena fabrika da pojedu sobstvene prste. Setite se onog radnika u Novom Pazaru. Da je njegov kolega, koji je doduše bio musliman, jedan je Srbi, Srbi nije sekao prst pa pojeo, a musliman, kao njegov kolega u fabrici u Novom Pazaru, je zakovao svoju ruku za letvicu u znak protesta. U to njihovo vreme, setite se dobro, radnici uništenih fabrika su se vezivali za mostove. Čitave porodice, odnosno imali smo oficirsku onu porodicu koja je skočila sa zgrade. Tako bespravljeno. To je sve bilo u njihovo vreme. A oni su nam uvek to govorili, pa to su gubitnici tranzicije. Vidite, ti ljudi su gubitnici pa su radili to što su radili, a vi ste, gospodo, postali dobitnici tranzicije. I tako ste sebe pretvorili u tu takozvanu lažnu elitu, da vi sad nama govorite, zato što ste nam ogulili kožu i uništili ste nas, vi ste nepismeni, vi ste krezubi, vi ste sendvičari. To je ta razlika odnosno sa Francuskom. Ovde je ta lažna elita koja nas je pljačkala, doživjela da to više ne može da radi, odnosno da je došao Vučić i Srpska napredna stranka i dala narodu hleb, u tom smislu što mu je dovela fabrike, zaposlila ga, ne mogu više ovi da pljačkaju, onda oni se bune protiv sirotinje. To je ta ključna razlika odnosno na Francusku. Ja ne znam da li si čitao i pretnje, pretpostavljam da jesi, ali pošto ima dosta tih pisanija, ne možeš sve verovatno ni da stigneš da pročitaš, opoziciju jako zanima šta ćete vi iz Srpske napredne stranke da radite kada oni, kaže, dođu na vlast, svi ćete ostati bez posla. Pa dobro, evo, hvala im, snaći ćemo, svi imamo 10 prstiju, naučili smo u životu nešto da radimo za razliku od njih. Borit ćemo se protiv onoga što bi nam oni uveli. Jer oni što, pogledajte zašto se oni kao zalažu, samo za nekakvo rušenje. Hoće da uruše dualno obrazovanje. Zato što su nam prethodno inače uništili zanate i uništili nam da uopšte bilo ko ovde ima osposobljenu radnu snagu, proizveli su na stotina, hiljade menadžera nekakvih, a ekonomija nikad nije bila gore. Produktivnost menadžera je bila i ranije. Nikad gore ekonomija, a toliko menadžera. A mi želimo... Sećaš kako nije moglo da se sedne po javnim preduzećima, nije stolica falila da se donese... Najveća gužva je bila kad treba ujutro se uđe na posao i popodne da se izađe. Od rodbine preko prijatelja. Ne znam da znaš ti, na danas je zanat u Srbiji najtrženiji. I ne možete u Beogradu, ne možete naći te vodoinstalatera nigde. Kad vam ne daj Bože dođe do začepljenja kanalizacije, pukne cijel, nema vodoinstalatera. Nemate lift montere, nemate lift majstore, nemate varioce. Nemate bravare, metaloglodače, metalostruje. Samo HR menadžere i menadžere svi. A to mi je bilo zanimljivo, to njihovo vreme, seća se, ja sam kao mlad tako tražio posao i sad ajde gledajte one oglasi, ima ono infostudij, kako se već sve zove, oni čuveni sajtovi, poslovi net i tako. I gledam ja te oglasi, sad ide oglas, zapom iz oko, kaže, menadžer prodaje mesa. Ja se gledam, majko, šta je menadžer prodaje mesa, misli, to mi je, kad
kad vi pogledate suštinski oglas, bi običan kasapin u mesari, ali, kaže, menadžer prodaje mesa, tako to da ulepšate. Što znači da sve, su ljudi na pijaci, svi sve zapravo menadžeri. Pa to, da. Sve je bilo lažno, bilo idiotski skroz. A, proizvodili smo te menadžere ni za šta, zanate uništavali, to nije hoće opet. I borit ćemo se svakako kad kažu šta ćete kada mi dođemo, pa borit ćemo se protiv vas. Ako mislite da se neko od njih plaši. Dobro, ne. Ti bi živeo u takvoj Srbiji gde je, na primjer, Vuk Jeremić, predsednik ili Đilas. Ja drugu zemlju nemam, svakako bi sažaljevao svoju otadžbinu, borio bi se da je baš nogule do kraja, ali što namjeravaju da se tako vrate, ali znate kako, u ovom momentu je zaista ne vidio nikakvu mogućnost da se takvi potpuno nenormalni ljudi vrate na vlast. Ono što mogu da kažem, da je svakako i vlast koju sam pripadam ima ne grešaka, nego ima katastrofalnih nekad poteza, to uopšte ne krijem. Ali kad vidite šta se nudi kao alternativa, ako to uopšte može se nazove alternativom, pravom kažem, potpuno je sumanuto razmišljati o bilo kakvoj promeni. Ja inače nemam ništa protiv, to je prirodno i normalno da jednog dana mora parnete slasti, ne može ceo život da vladate, mislim, to je besmisleno, kretenski. Ali kad se tu pojavi zaista neka ozbiljna opcija, ozbiljna alternativa, ozbiljan neki čovek koji će reći, e, Vučiću, ovo ti ne valja, ovo je užasno, ja bi to ovako, imam taj plan i program, evo, građani, vidite. E, to je već nešto što je ozbiljno i da zaista možete teško da odgovori tako da ste zaista negde nešto loše radili, a on dođe sa alternativom i ponudi bolje. E, to je negde budućnost Srbije, da imamo negde takvu političku scenu sa ovim šampionima, mislim, to... Ne znam šta bih vam rekao. Da, i zamisli taj Beograd ponovo u rukama, na primjer, Dragana Đilasa. Ne, to smo videli kako je grcao u dugovima i kako se... To je bilo razaranje Beograda finansijsko negde jednako ovom nacističkom ili kasnijem savezničkom bombardovanju i Drugom svetskom ratu. I potpuna blokada medija, to je ono o čemu ti pričaš i trebalo bi o tome pričati. Ali ima tu nešto zanimljivo kod te blokade medija. Mislim, pošto oni danas žale na to. I sad pazite. Ne može bude blokada medija ako tebi na konferenciju za štampu dolazi Pink, Informer, Srpski telegraf, Alo, Studio B. To su pet medija, namerno tih pet medija apostrofiram, koji imaju želju da ti prenesu nešto sa te konferencije za štampu, pa čak i ako te pitaju nešto što tebi ne odgovara, ali te prenesu. Ti uhvatiš i sve te medije, izbasiš sa konferencije za štampu, zabraniš im da ulaze na konferencije za štampu, pritom nazoveš ih i daš im epitet da to nisu mediji, i na kraju, čak u jednoj situaciji, prebiješ im novinarke, u jednoj drugoj redakciji nazoveš te novinarke kurvama i onda kažeš imaš medijsku blokadu. Počekaj, ja da sam vlasnik nekog od tih medija. Kome si ti zabranio da uđe na konferenciju za štampu pretukom u novinarke, nazvao novinarke kurvama, pa ja bi 24 časa vodio kampanju protiv tebe. Dok se ne upristojiš i ne unormališ, jer to nije normalno. Znate, N1 televizija svakakve ludosti postavlja Vučiću kao pitanje. To sam upravo htela da... Nikad mu nije palo na pamet ih izbaci s konferencije za štampu. Zato što je to ružno, zato što to nije normalno. Čak insistira da mu postaje pitanje, on nema problem uopšte sa tim. Neka, pa to je njihovo pravo da pitaju. Koliko je to tendenciozno? To nema veze. Imaju pravo pitati ljudi. Nemaš pravo da ih izbaciš i da kažeš, e, vi ste, ne znam, vi niste mediji, vi ste... kurve, vi ste, ne znam, na šta to liči, ko je to ophođenje. I onda se ti žališ na blokadu, pa naravno da će ti svako blokiri da vodi kampanju protiv tebe kad se ti tako ponašaš prema tim medijima. I kada govore o zastupljenosti članova Srpske napredne stranke na televizijama, to uopšte nije isti odnos kao što je bio, recimo, kada su oni bili na vlasti, iz prostog razloga što sada oni imaju više televizija nego što... Gde mogu da gostuju, da. Mi smo imali 10. deo. Evo što imamo N1, oni imaju... Imaju tri televizije u startu. Imaju to ovo privatno Đilasovo i Šolakovo, ovo Nova S. Imaju N1. Ja kažem kao treći kanal njihovu potpunost i opozicijne radio televizije Srbije. Znači ja nemam... To je prosto moje shvatanje kako... Koje oni gađaju jajima. Između ostalog. Upadaju kad hoće tamo... Pa mi sad to baš nije jasno, ako možeš da me objasniš ovako stručno. Pokušat ću da vam kasnije objasni kroz ove njihove ludačke zahteve što su nam postavili kao ultimatum. Objasnju vam nešto. I RTS, da, jako i... Znači, RTS je apsolutno ultra opoziciona televizijska kuća. Po ovome kako danas radi. O dnevnim listovima imate danas koji više nije, to nije dnevna novina, to je informativni bilten protest. Znači, vi kad to čitate, od prve do skoro do poslednje stranice je protest. Nemate više čak ni one poglede, ima nešto dijalog i dalje to, ali to je potpuno nekom zapećku. Znači, suština svega je protest i manipulisanje sa informacijama. Sjetite se da su dali celu stranicu onom dečku
što je bio pritvor, što navodno nije jeo i pio, da ispriča, da da intervju kako nije ni jeo ni pio, i to su stavili na celu stranicu. A onda kada je demantovano, kada je policija dala snimak da je i pio vodu i da je jeo sendvič i da je ne znam šta, sutradan nije čak ni bilo ljudsko izvinjenje, nego su pustili mog uvaženog kolegu advokata Vladimira Gajića da postavlja pitanje odakle policiji pravo da, ne znam, prikazujete snimke. Znači, nije problem što su oni lagali, što su možda mogli da izazovu zaista veliko uzbunjivanje javnosti zbog toga, ispalo bi da policija negde nekog muči i maltretira. Ne, nego je problem ako je demantovana laž. I onda idu na dalju aferu i kaže kako ste smjeli da pustite snimke. Vi shvatate koliko je to bezobrazno, koliko je to nenormalno. Tako da, šta da vam kažem, mislim da su upotrebili sva moguća i nemoguća sredstva. A evo medija koji idemo dalje, imate Blic. Tako ima, i na internetu imaju televizije Utisak nedelje, tako? Oni sad to posebno, to ne, Utisak nedelje ide na ovoj privatni Đilasovoj i Šolakovoj televiziji. Ali se emituje i na internet televizijama, dakle oni to šeruju, niko to ne sankcioniše. Pazite, na internetu oni potpuno Sergej dominiraju. Sergej Trifunović tamo priča šta hoće. Oni dakle, na internetu niko potpuno nije... dominiraju, zašto? Da ljudima objasnimo zašto. Mi se borimo koliko možemo. Oni kažu imate brigade botova, ljudi imamo pravo da se branimo. Pa čekajte, ne znamo... Čekajte, imaju i oni botove. Ma ne radi se da li imaju botove. Pre svega imaju ogroman broj sponzorisanih YouTube kanala, sponzorisanih Facebook i Twitter profila. Vidite po tome kako skupljaju takozvane followers ili odnosno one što i kao prate. I vi vidite iz aviona da je to pre svega sponzorisano. Ko daje toliki novac za internet kampanje, nije mi jasno. I to nije malo para. A imaju razne te svoje produkcije preko YouTube-a, koji inače daleko sad se više gledani nego sama televizija. Da. A vi pogledajte, znači imaju tri televizije, da. Evo u startu sam nabrojao. Znači... da ne govorim znači, o novinama, Danas, Blic, dobrim delom Politika, jer znate kad je smjelo u politici da se pojavi bilo šta što je suprotstavljeno mišljenje Tadiću i recimo Pajtiću, ne znam kome, dok su oni bili vlast. A mi danas ja imamo situaciju sečem. Da u Politici oni pišu kolumne, pišu tekstove, i tako dalje. Nedeljni listovi, NIN, Vreme, Novi magazin, Nedeljnik, apsolutno skroz na nikoj strani. Nemate ni jedan jedini časopis nedeljnog izdanja koji je ovaj na strani. Eto, a kada su vlasti. Oni bili na vlasti? Ma mi da smo deseti deo... podsjetimo samo koliko je tada znači, televizija. Imali smo Radio Fokus koji sam ja vodio, izvinjavam se što ih je toliko podrivao, zato što sam znao način kako da to radim i o tome ću sad nešto i više da kažem, ne sebe da hvalim, nego šta je suština, kako se, ako hoćete, neka vlast koja je uzurpatorska pre svega, kako se urušava i kako to morate na pametan način da činite. Znači imali smo Radio Fokus, imali smo Dnevni list Pravda, koji je s tiražom kakav je bio moguće u toj situaciji da opstanete, jer je Đilas držao kompletno reklamni prostor, jako bilo teško da opstanete. I negde 2011. godine, krajem 2011. Kopernikus treći kanal je dao 6 sati, čini mi se, produkcijskog programa Svet Plus, takozvanoj televiziji, ja. Koja je bila, naravno, Srpska napredna stranka, smo bili zajedno. Eto, to je to. I prošli smo tu Golgotu. Medijski mrak potpuni. Da. Potpuni, ali hoću upravo sad ovo da objasnim ljudima. Znači, vi ako hoćete adekvatno se borite protiv neke vlasti, prvo morate da nudite alternativu. Kad već imate negde neki medijski prostor, nije poenta samo pljuvati po nekom. Nego vi morate da pružite adekvatnu alternativu. Zašto je bolje da vi dođete? Pritom morate da imate negde načitane voditelje, obrazovane ljude, koji znaju da dođu i da priđu narodu. I da zaista narod osjeti da si ti deo naroda. To je ono što oni nemaju danas. Mogu 100 puta da zovu i Olju Bećković, koji inače ja moram... Ja poštujem Olju Bećković, ja nisam neko ko... će sad reći, ti si ovakva, onakva. Mi možemo se ne slažemo i uvijek da polemišemo, ali ja nju poštujem. Ona imala ogromnu publiku. Međutim, mene je nerviralo uvijek od njih kad se oni prikazuju kako su oni nezavisni novinari. Nisu nezavisni novinari i oni su politički i tekako opredeljeni i ne znam šta je lošo u tome da to i kažu narodu. Pa jeste, politički ste opredeljeni, imate pravo na to i kakve sad to veze ima. Ali, poenta je da moraš da znaš da dođeš do naroda. Oni to ne znaju. Oni ne znaju ni politički čak da dođu do naroda. Glupo je u eri društvenih mreža žaliti se na medijsku blokadu. Ja da nemam ni jedan medij, otvorit ću YouTube kanal i znaću da dođem do makar jednog određenog broja ljudi i prići im tako i to će se širiti. Zato što mora poznajete psihologiju naroda, morate da poznajete, da izučavate svoj narod, morate da ga obilazite, morate da naučite kako on diše. A to je ono što oni ne rade. Mi kad smo osnivali našu stranku 2008. godine,
Mi smo krenuli u kampanju od vrata do vrata, od kuće do kuće, da bismo prvo skupili potpise, da nas ljudi vide, da upoznamo ljude s našom politikom. Cepali smo cipele, išli u najgore čuke, gde god. Nije nam bilo teško, jer smo hteli da skupimo tih 100.000 potpisa da bi osnovali stranku. Ovi danas ni to ne rade, njih i to mrzi. Oni kupe stranku, postojeću stranku kupe kao što je to radio Jeremić, a kao što to će sada uraditi Đilas. Znači oni neke postojeće stranke na regionalnom nivou već gde kupe i onda posle samo kaže ja sam sad predsednik. Zato što ih mrzi, oni osjećaju čak neku vrstu gađenja prema narodu. Jer on neće da ode kod naroda, kod nekog seljaka u štalu, neće da mu ode u ambar da vidi koliko ima, koliko mu je rodilo, šta može da mu pomogne. A kamoli na Kosovo, neće da kafu da popije, neće kafu da popije u seoskoj kafani, neće, zato što se oni gade, oni su svi kao neka elita, oni ne vide svet dalje od pravca Kalemegdan Slavija. To je njihov svet hedonistički, nešto malo sad na Novom Beogradu su prešli, pošto je tamo prešete poslovni deo ovaj Beograda, i to je njihov svet, to je taj kružok. Oni dalje od toga ne vide. Mislim, ja pričam često jednu anegdotu, jedan moj uvaženi poznanik, dugi niz godina se znamo, i on je bio kod Vuka Jeremića, radio nešto, i on njima svojevremeno nešto predložio. To mi on posle pričao kad je otišao, kad je shvatio ko su oni. On je njima predložio, ajde, kaže, Vuče, tamo je bila predsjednička kampanja ili šta li bilo, kaže, ajde, Vuče, majke tipa, kaže, ajde da odeš u Ripanj, Ripanj, beogradsko selo u opštini Voždovac, kaže, ajde odeš makar u Ripanj, da ti vidi narod, da recimo odeš tamo kod nekog seljaka ili recimo automehaničara tamo da nađu, malo se zavučeš ispod auta, da te slika kamera, da ljudi vide da si deo naroda, mislim. Jao, super ideja, ajde da to razradimo, ajde ovaj, ono. Vreme prolazi, ne razrađuje se ideja, nema ništa. I on pita, čekajte ljudi, pa hoćemo li to da uradimo? I došao mu je ovaj, da li je bio Nikola Jovanović, i neko, nije ni važno, da sad možda ću pogrešiti, jedan od saradnika, uglavnom Vuka Jeremić je došao, i rekao, ma je super ti ta ideja, a da li baš mora Vuk da ide? I onda vi shvatite da je to potpuno izgubljen svet. Znači, njega mrzi od Vračara gde živi ili gde li već iz centra grada, da ode do Ripnja. Ali nekako do Manhattana uvek ode. E, tu voli strašno, da. Manhattan mu je drago. Manhattan mu je bliže od Ripnja, vjerovatno. Tu je samo da odete avionom. To je inače taj hedonistički nastrojen svet potpuno, koji je navikao tako da živi na nekoj visokoj nozi, da se lažno predstavlja da su elita. I suštinski, zašto oni žele da se vrate na vlast? Ne žele oni da se vrate na vlast da bi nama nešto pomogli. Oni žele da svoje poslove podignu. Ali kako sa tako bezidejnim govorima i bez programa, samo sa pretnjama, kako je rekao ministar Dačić, potpuno ide baklo, doživljavaju ti ove protesti koji se zasnivaju na pretnjama i na pričanjima kako je, ne znam, predsjednik Vučić i njegova porodica bolestan, kako je on bolestan, kako su njegova porodica bolestan. To je stvarno... Pa vi imate svakako nezadovoljnog sveta koji nisu zadovoljni ovom vlašću. Znači, to je najnormalnije nešto i mi se trudimo, ja bih baš volao sa mnogim od njih i da razgovaram. Znači, govorim o pravom nezadovoljnom svetu koji, inače, znate, na samom ovom protestu, 28,5% ljudi, onih šetača, ne podržavaju ni jednu jedinu političku opciju na tom protestu. Znači, to je za njih tek fijasko i debakl. Govorimo o ovima što šetaju. Posebno Savezu za Srbiju. Ali, ti ljudi idu zaista zato što su nečim nezadovoljni. Ne sviđa im se Vučić, njegova politika, neki kažu suviše nacionalista, neki kažu nije uopšte nacionalista, neki opet kažu treba više zelenila, neki kažu, pa nisu zadovoljni što nema više zelenila, neki opet kažu mi hoćemo bolji biznis, a nije dobro ovako, znači imate svega. Ali imate jedan deo ljudi koji su patološki zadojeni mržnju prema Vučiću, Srpskoj naprednoj stranci, to su ljudi krajnje iracionalni, njima se recimo jako dopada što neka budala nosi vešala, što preti da će da nas sve pobije, strelja, imate takvih ljudi. Da, pa su pričali kako je Srpska napredna stranka poslala desničare da donesu ta vešala, nisam znao da je Srđan Nogo, inače moj uvaženi kolega sa Pravnog fakulteta, znamo se veoma dobro, nisam znao da je on deo Srpske napredne stranke, ali eto ako kažu šta da radite. Sve u svemu, ti ljudi su van naroda, van svih tokova i jedino što im je preostalo to je da seju mržnju. Nemaju šta da ponude. Ali sve možete da vidite kroz ove njihove zahteve za nastavkom, ne nastavkom, nego kao počinje nekog dijaloga sa vlastima, odnosno šta mi kao moramo da prihvatimo. Prvo su dali nekih 30 ludorija. Pa, ne znam, 30 tačaka dogovora s narodom. Pa posu dali uslove za fer izbore, budalaštine. Kada su to sveli na neka tri zahteva,
evo, izgleda da je istina, izgleda su sveli na neka tri zahteva, navodno neki onako obiman, koji se zove izborni uslovi, što je notorna ludost, jer tu nema ništa. Šta znači izborni uslovi? Oko čega? Pa izborni uslovi su definisani kroz zakon, kroz izborne zakone. A drugi im je, ova dva su veoma važna. Znači, drugi im je promjena sastava REM-a, odnosno regulatora, i treći je im je promjena... Da bi mogli sebi, naravno, da prilagode se... Promjena uređivačke politike Radio Televizije Srbije, odnosno uređivačkih kolegijuma Radio Televizije Srbije i Radio Televizije Vojvodine. E sad, zašto je ovo su ova dva važna što oni to traže? I tu vidite da njih ništa drugo ne zanima, osim uticaj na medije i na sferu telekomunikacije. Znači, ajde, ja razumijem da su oni stavili u te zahteve, dajte ljudi da vidimo poboljšanje položaja radnika u Srbiji. Pa onda da vidimo, ne znam, poboljšanje položaja, recimo, vaspitačica, raznih drugih društvenih kategorija, nastavnika u školama, povećanje plate za radnike bezbednosti, medicinske sestre, nije važno. Ne, tu njih ništa ne zanima. Poljoprivreda, ne, nije važno. Njih zanima isključivo ova dva segmenta. Zašto? Oni hoće pošto potu da preuzmu REM. Jer onda, naravno, bi doneli određene odluke gde bi SBB suštinski vratio dominaciju potpuno na Telekomom i onda bi ovi privatna Đilasova i Šolakova televizija Nova S bila svuda kao i N1 i tako dalje. Oni bi tako razvijali svoj biznis, to je poenta. Naravno, to je bio strahovit udar na Telekom jer oni su uzeli Telenor, između ostalog su kupili, oni žele da Telenor bude jači Telekom ili da u jednom momentu oni dođu u situaciju da kupe Telekom, odnosno da zauzmu kompletan monopol na tržištu telekomunikacija. A naravno, veoma im je važno da uzmu uređivačku politiku RTS-a i Radio Televizije Vojvodine, jer bi, pored samog uticaja na informativni program, lagano posle ponovo ušli u pore RTS-a i tu uzimali kroz sekunde, uzimali novac za reklamu. To je cijela poenta njih. Sva ova politička borba zanima isključivo kroz poslovni interes. Biznis interes. Boško Obradović je više zanima onako nasilno kako god da bi ovaj, bio u skupštini opravdao pare koje mu daju ovi sa zapada, što su ga lepo očešljali, umili, obukli u neko delo i tako da. Ne sećaš Boška Obradovića recimo pre nekih 10 godina i više, kako je on pričao o hrišćanstvu, o porodici, o zaštiti žena. I onda je odjednom doživio neku metamorfozu, dakle i postao ovako vodeći šovinista. Boško Obradović je čovek koji je nekada kao jedan od osnivača pokreta Dveri. Oni su imali jedan, moram priznati, vrlo dobar pokret. Da, zato ja sam nekada išao stalno kao student, pošto mi je mašinski fakultet nam je bio ispod pravnog dole i išao sam često u amfiteatar mašinskog fakulteta da pratim njihove tribine koje su na neki način onim teškim momentima kada je DOS skrupio na vlast, održavale tu nacionalnu omladinu i dizale te nacionalne duhove. Da, i bilo jako posvećeno po gradovima, sećam se. Jeste, to je bilo sjase dobri tribine, izdavali su čak jedan dobar časopis i pri crkvi je to čak bilo, tako da... I šta se desilo? Da li je to sve bilo prevara ili je prosto on među vremenom? Ne, oni u tom momentu su možda i kao neki mladi entuzijasti nešto radili, vjerojatno malo to bilo pod kontrolom državne bezbednosti. Oni su pretežno bili u Skuštunicu, u DSS. Pa onda bilo na afera sa Kolubarom. Bilo je svašta nešto, ali onda šta se dogodilo? Dogodilo se to da je on jednostavno shvatio da od ovog nema hleba više. Odnosno da je mnogo pametnije da verovatno se priveže uz određenu neku zapadnu strukturu. Došla je ova izvesna gospođa iz Amerike koja je postala potpredsednik u međuvremenu Dveri. I Jasmina Vujić, mislim da se tako zove žena. I koja ga je na neki način preobratila. Radi se o ženi koja jeste ozbiljno stručnjak, čini mi se u oblasti... ona inače radi za... Mislim da je stručnjak za, kako se to zove, da li za atomsku fiziku ili... Nije ni bitno, znači da sada ne pomešam, ali radi za potrebe vojske Sjedinjenih Američkih Država i angažovana je na tom procesu. Znate, ne možete tek tako da radite za potrebe američke vojske, ipak to je osoba koja je apsolutno u njihovom sistemu, verovatno po zadatku poslata ovde, i ne govorim to ja, to govore ljudi koji su bili uz Boška Obradovića tolike godine, koji su njegovi saborci bili, koji on sve otero. Znači, ni jedan jedini nije ostao u pokretu Dveri, i od braće Tvrdišića, od, ne znam, Vladana Glišića, onda ko je tu još bio, pa i onaj Parović, pa evo sad i Srđan Ogo, Marko Pušica, to je ozbiljna ekipa ljudi koja je to sve nekada osnivala, pravila, širila jedan pozitivan duh kod omladine, držala tu nacionalnu priču, ali Boško Obradović je shvatio da ovde može više novca da prihoduje i svakako da mu je to politički opstanak.
Tako da, to su oni uradili, što su uradili, nije ni važno, te pokret suštinski više i ne postoji. To je, a da ne pričam što su se zaklinjali da neće postati politička stranka, pa su postali. Da, tačno, to pa je posebno... onda je bilo ono saznanje da su neki novac dobijali od Kolubare u to vreme. Ma, za ovaj... To je posebna priča, ali da ne govorimo o zloupotrebi novca koje su dobijali za predizbornu kampanju, jer znate, vi dobijete novac od države, ali taj novac morate da utrošite, da to tako prikažete u predizbornu kampanju. Taj novac je volšebno nestajao, odnosno uplaćivanje na račun članova Dveri, recimo za vodoinstalaterske usluge, negde u Borči i tako dalje, onda recimo za izradu spota, izradite neki spotić koji puštate preko interneta, ne znam ko to uopšte vidi, vi date milione toj firmi čije zamislite, čija je supruga, mislim da je tako, su stavili da je supruga, zamislite, odnosno ta žena koja je vlasnik te firme, supruga jednog od članova Dveri, bliski Boško Obradoviću, zašto oni su tako taj novac izvlačili, plaćajući navodno te usluge, a onda su to delili međusobno. I to čisto krivično delo, me ne čudi da neko njih nije nagazio zbog toga, da su tužioci da to negde nisu preispitali, to je naše tužilaštvo, ali šta da radite, uglavnom... Oni su pretnje danas... da je svaki vid samoodbrane dozvoljen, kaže Boško Obradović, ukoliko vlast ne ispuni ovo sve što si ti sada naveo. To je problem naveo, onoga što on radi danas. Da će paralisati režim. Ja želim samo da vas podsjetim, svojevremeno Dragan Đilas, kao gradonačelnik Beograda, zamenik predsjednika Demokratske stranke, je bio čovek koji je tražio zabranu otačanstvenog pokreta Obraz, Srpskog narodnog pokreta 1389 i pokreta Dveri. To je bilo poslije gej parade. On se izjašnjavao njima da su fašisti. On. Danas, kada vi vidite klasičan primer primene ultrafašističkih metoda, znači ja neću da kažem da je Boško Obradović fašista, ja ne želim da kažem da iko u ovoj zemlji fašista, zato što je to nešto što je meni potpuno neverovatno, jer ovaj narod je preživeo užasnu torturu pod fašizmom. Ja ne mogu da prihvatim da bilo ko u Srbiji može da razmišlja na fašistički način ili da je sklon toj ideologiji, koje je naš narod osakatila, ali on primenjuje očite fašističke metode. Klasičan primer fašističke metode, čak ako hoćete, ajde idemo čak i stepenicu negde više, u Nemačkoj je bio nacizam. Fašizam je u Italiji bio, mada je srodnost tih pokreta veoma velika, ali je razlika u tome što nacisti su više sagledavali rasne razlike, a fašizam je imao onaj sistem korporativnog upravljanja itd. Ali metode tih totalitarnih pokreta su upravo ono što su SS Waffen u Nemačkoj radile kada su Hitlera dovodile na vlast i kada su političke protivnike eliminisali na takav način da im zabranjuju slobodu kretanja, da ih maltretiraju na ulici, da ih, ne znam, presreću, da im zabranjuju da idu na posao, pa čak i do fizičkih likvidacija. Ovi još nisu to počeli, nadam se da im neće to pasti na pamet, ali da vi najavljujete da ćete nekom da blokirate ulice, da ćete da blokirate nekom da se zarobite šeta, predsjednika, se zarobite da predsjednika. Zarobite predsjednika. Znači, to je klasičan primjer fašizma i srpski narod je dužan, posebno kada bude naš miting u petak, bude li nam neko blokirao ulice? Mi smo dužni svaku blokadu da probijemo. Ne može fašizam da pobedi u Srbiji. Bilo kakva fašistička metoda ne može da pobedi u Srbiji. Nemate pravo nikom da zabranjate slobodu kretanja. I ja imam puno pravo da se oslobodim od te vaše zabrane, pa prema tome vi... Što bi se dogodilo u tom slučaju? Ja im ne bih lično savjetovao. Kako bi država odreagovala na to? Pa sad, kako bi država, ja ne znam. Ako ne bi opet bilo policije nigde, onda ćete morati negde da sami sebi omogućite slobodu kretanja. A nadam se da ipak to policija neće dozvoliti i da će država tu reagovati. Međutim, bude li nekom to palo na pamet? Ja vam sad kažem, najotvorenije, savjetujem im da im to nikako ne pada na pamet. Prijateljskim savjetujem, nemoj da nisu upozoreni. Znači, lepo im je rečeno, evo i ovim putem, nemojte da se igrate vatrom, da nekom blokirate put, ulicu, autobus, šta god. Zato što umećemo svakako da se oslobodimo. Ja ne znam da li negde u svetu ima još jedan slučaj gde manjina teroriše većinu. To je prvo, svuda u svetu vi morate da prijavite skup. Ne postoji zemlja gde će se omogućiti skup, a da nije prijavljen. A oni su ovdje imali bar jedno 30-ak različitih skupova, akcija, koje nikada nisu prijavili policiju. Drugo, kad prijavite skup, vama policija odredi tačno mesto gde vi možete da protestujete i ako ćete u šetnju, imate maršrutu koje morate da se držite. Oni ovde to nikada ne rade.
čak i najavio nekada kada će šetnje i tako dalje. Ne daj Bože da skrenete sa maršrute, recimo negde u zemljama zapadne Evrope. Da skrenete sa maršrute. Iste sekunde ćete biti privedeni, svakako prekršeno gonjeni, možda čak i krivično. A ako biste upotrebili nasilje prema policiji, prebili bi vas kao sliku. I fino biste završili u zatvoru i pitanje pa kako biste se oslobodili. Boško Obradović se ponaša... To je primjer zapadnih demokratija. Prekida sednicu rodne ravnopravnosti, maltretira žene i dalje. Ovo nije prvi put, dakle, evo priča pa ja pretnje, kažem, a i dalje je na slobodi. Ja vam kažem, ti ljudi su postali skloni svojom... primjeni klasičnih fašističkih metoda. Znači, to je klasičan primjer fašističkih metoda. Da nekom zabranite slobodu kretanja, upadate mu na posao, blokirate mu da ide kući i tako dalje. Inače, prva je to patentirala ovde, Demokratska stranka, time što je u predsjedničkoj kampanji 2012. godine slala svoju demokratsku omladinu na stan Tomislavu Nikoliću. I je to bilo tako. To se nikada do tada nije dogodilo. E, šaljete nekoga na stan. Pa da li ste vi normalni? Da li ste normalni? Pa ne de Bože, kaj bi meni to neko uradio? Pa verujte mi, da bi znao i te kako da se branim i da ih oteram odatle. Pa dobro, ti imaš već pretnje po Twitteru, dobro, onako. Mislim, ja se rukovodim... U ostalim društvenim mrežama treba to izdržati. Pa ja se rukovodim onim principom da pas koji laje ne ujede. Mogu oni da vređaju, psuju, pljuju, ne znam šta da rade. Okej, to je već njihov problem, to govori više o njima. Sem do momenta dok ne krene da preti, sad sam već primenio jednu drugu metodu, kad već pretiš meni, supruzi mojoj, deci i tako dalje. Da, oni su pretili tvoje porodici, to je vrlo ozbiljna stvar. Ja uredno onda sad to prijavim fino u KP-u. Pa kad si toki junak, idi pretužioca da se junačiš, ako te naravno pronaću. Fino pretužioca, pa objasnim da to sve što si meni rekao, tužilaštvu i fino odgovari. Znači, ne možemo tako da... To što, pazite, oni valjda od besa, od muke, od ne znam čega, nemaju šta da mi u životu pronađu kompromitujuće. Ali ti onda bez straha kažeš gde živiš, to je meni... Nemam ja taj problem. Fascinantno, ja sam na Banjici, tu, u toj ulici. Jeste, dođite, fino, jer jeste toki mangupi, pa ajde baš da vidim da li ćete se drznuti, ali kako god. Znači, ja živim, i to ću uvek ponavljati, nije možda to baš za neki ponos, ali ja živim u stanu svojih roditelja. 40 godina. Danas sam tu sa svojom porodicom. Na 22. spratu. Dinara nikada od ove države nisam uzeo, osim u momentu kada sam primao platu kao poslanik. Znači, to je jedino što sam i što me građani naravno plaćaju. I sada sam se na neki način i tu odlučio da koliko toliko se svega toga radosiljam, raskinuo sam, radim ono sa skupštinom, radim kao advokat. Znači, otišao sam u privatni sektor. Ali, znači, i to je tačno. Znam i gde je kancelarija. Uglavnom, ono što hoću da kažem, znači, nikada dinara od države nisam uzeo. Nisam ništa ukrao, nisam zloupotrebio nikada neku svoju mogućnost, iako bi možda i mogao sa određenim političkim uticajem, autoritetom, kako god, možda i nekog nešto da pozovem sebi, da sredim i tako da, ja to nikada nisam radio. I ne mogu ništa kompromitujuće da mi nađu. Često mi nabacuju lutriju što sam krečio dva noću, ja kažem ponosno sam krečio dva noću, a oni ako su baš toliko zainteresovani šta sam krečio i kako sam krečio, slobodno neka nadležne državne organe kontaktiraju, možda će im oni objasniti. Ja jedva čekam da me neko za to posebno prozove, zato što je to vrlo ovako jedna zanimljiva tema. I ja sam sam smislio taj nadimak Moler, sam izmislio celu priču oko krečenja, da bi oni mene fino tako možda i nazvali. Znači, šta njima preostaje? Jedino da me vređaju. I nema šta da mi naću. I kako vas ređuju? Bizon, vepar, krmak, ne znam šta mi sve nisu stavili. Pa kako sad, Đuka, pogledaj kako sada izgledaš. Nema vez. Ja sam ponosan. Oni ne znaju kako ti nisu te videli dugo. Ja sam ponosan na svaku od tih uvreda, zato što je to meni odlikovanje. A govori više o njima, zato što su jadni... Još će reći da si smršao zato što si ovako bio u problemu od silnih tih pretnji, od svega, stvariti si iz zdravstvenih razloga. Nikada se ne bi s tim šalio, jer, ako baš to nekog zanima, iskreno budem... Od sekiracije. Nisam ni znao što se toliko gojim, jer iskreno nisam ni jeo. Ajde, kaži to, ne znam, nije bio sam normalan kao i svi, ali sam se obilato gojio, jer nisam znao čega bolim. I došao sam u jednom momentu na 146 kilograma. Što je bilo zastrašujuće i moram se zahvalim supruzi pre svega. Ona insistirala jer nije mogla da veruje da vidi da neko
ne jede, ponaša se kao svi drugi, a goji se. Znači, ne zna se o čemu se radi. Onda dok mi nisu ustanovili, ovim putem, zaista najiskrenije, želim da se zahvalim ljudima. U... Sad je sve u redu, hvala Bogu. Pa, jeste, želim se zahvalim ljudima u klinici Euromedika, koji su mi, evo, ako mi se zna da reklama, mora da se zahvalim tim ljudima, jer su mi spasili neki način život. I dok nisu ustanovili da sam na ivici da postanem težak šećeraš, jer mi se pankreas skroz istrošio i dan danas moram voditi računa o tome, i ovaj, da ne smem više da dopuštam da jedem jednom dnevno ili da ne jedem uopšte i da još, pošto je stresan posao, da tako živim, a, i dok mi nisu sve ono napravili kako moram da se rukovodim u životu i čime i kako da je, i na koliko sati da jedete i sve to, ovaj, nisam znao čega stvarno bolujem, tako da njima puno hvala, ustanovili su mi šta su ustanovili. A to možda će ovo nekome koristiti prosto... Pa nadam se, samo molim ljude, ovo je veoma važno da ljudima kažem, nikad nemojte sami da primenjujete bilo kakve dijete i slične gluposti, morate se obratiti lekaru kako bi vam pomogao, a ja sam bio... Zapravo i nutricionist, ili tako, koji će tačno... On svakako tu dođe da vam kontroliše šta lekar bude rekao po kom principu, da ovaj, vam napravi ishranu sve to, ali... A, eto, Bog me sam spasio i uvijek nekad, ne nekad, nego... I muškarci smo često sujetni, pa ga ne treba slušamo žene, da nije bilo moje uvažene supruge, pitanje da li bi ikad je poslušao i da li bi potpuno promenio način života, ali u svakom slučaju nikad nemojte nešto na svoju ruku da radite, niste vi pametni, da ste pametni vi biste bili lekari, nego idite kod doktora da mu stanovi šta vam je i da krenete da se lečite. I ja sad sebe kad pogledam u tim starim fotografijama koliki sam bio, a moram priznati, nekad sam bio aktivni fudbaler. Igrao sam dugo godina fudbal, nažalost, kasnije sam razboleo od miokarditisa, oboljenja srčnog mišića, imao sam Coxsackie virus. To je bilo nešto što je, ne daj Bože, ali onda sam krenuo naglo da se gojim i došao sam onda u ovu fazu. Vodite ljudi računa o svom zdravlju. Jedno zdravlje imate i morate da vodite računa. Eto, je dobro što smo ovo pomenuli, počeli smo tih pogrdnih imena. Upravo ovaj, to. A to tebi ne smeta. Ne da mi ne smeta, zašto? Ovaj zato što ti pogrdni nazivi, sve to kako me vređaju. Da. To više govori o njima. To su ljudi isfrustrani koji imaju kompleks, koji nikada ne smiju da se predstave ko su. Mislim, zato što... ako je najgora stvar što će neko reći da si, ne znam, bizon ili ne znam šta, ovaj... A posebno sam ponosan... To je dobro, zato što nema ništa drugo da se nađe. Posebno sam ponosan na taj recimo bizon. To je napisao jedan obskurni novinar u jednom časopisu, da mene navodno Vučić tako zvao. Što je naravno neiste nikad u životu me tako. Ja i Vučić smo 25 godina prijatelji i potpuno je sumanuto. Ovaj, toliko se znamo da ikada... me tako nazvao. Ja recimo to ne znam. Ali kako god. To je još ja sam vrlo ponosan na taj nadimak. Zašto? Zato što je bizon, kogod išta zna o tome, jedna prvo jaka životinja. Čak i karakterno, ako hoćete kada gledate. Drugo, vrlo uporna životinja. Veoma, veoma uporna životinja. Pa dao Bog da imam... Korisna životinja. I veoma korisna. Inače je, mislim, kako išta zna o tome i o naseljavanju Amerike, Indijanci su se toliko borili da nju se čuvaju, jer im je ona donosila da prezime ishranu, ovaj, i nisu nikada mogli da shvate ovaj, da neko voli da se zabavlja, te životinje ubija iz voza ili iz čista mira da bi se takmičio, zato su baš ih onog zvali bledoliki, šta to radite, ovaj, zašto nam uništavate sve, i kaže da to, imate čak i njihove te manifeste koje su Indijanci davali, ali kako god. Jedna vrlo jaka i uporna životinja. Ja mislim ako, da ako, prvi ako, put da na ovaj način pričaš o tom nadimku, tako da mislim da će ovaj deo sigurno da bude iskorišten. Ako ovaj, pa ne neka bude, ako će neko zbog toga da me tako vređa. Ali meni je to sjajno da pričaš, ovo je sasvim otvoreno. Hvala im na tome. Ja se za razliku od njih nikada ne imunišem na ulici i ne pravim takve budalaštine, ko što ne prave, nikada ne tučem žene. Uvek sam prema svakome džentlmen, za razliku od njih koji uhvate i tuku žene. Da, pokušali su jednom da ti spočitaju nešto da si ženomrzac. Ženomrzac, da. Da, neverovatno. Ali eto, sva sreća, pa te poznajem, pa ovaj mogu da potvrdi da kako god, nema veze sa tim. Meni, ja sam vrlo ponosan što ne mogu da im pronađu, sam ništa negde ukrao. Da sam nešto zlupotrebio, da sam došao za razliku od njihovih lidera do neke velike vile, do neke ne znam kakve kuće, da sam se za svog mandata obogatio tako da mogu da prijavim 25 sve, miliona što evra. Vila, tako. Što su u tvojem komšiluku ove. Pa čekajte, oni koji idu za Draganom Đilasom, koji je prijavio 25 miliona evra, oni koji idu za Vukom Jeremićem, koji neće da nam objasni odakle mu pare za predsjedničku kampanju i neće da nam kaže kakvi su mu odnosi sa Patrikom Kom, odnosno kako je ovaj koji je inače osuđen u Americi, kako je pravo novac preko njegovih računa. Oni će da meni kažu
ne znam šta, da mi spočitaju nešto ružno ili ne znam nekakav kriminal i to. Nikad u životu nisam, ni do čega došao, živim u stanu gde sam se inače rodio, odnosno od svog rođenja sam u tom stanu i to je to. I to su ljudi koji tebe poznaju tako da njima je to jasno. A inače na ovog rešenja došu, san mi je možda jednom u životu, evo, i radim kao advokat, možda će mi se nekada nešto i dogoditi da ću ne znam šta zaraditi, da kupim negde i za svoju decu. Kaže, advokati najbolje žive, verovatno hoćeš. Pa, dobro, borimo se. Evo, ono što sam htjela da ti pitam, napadnuti su aktivisti Srpske napredne stranke u Rakovici sinoć, i verbalno i fizički. Dakle, ovo je izgleda neka uvertira pred taj 19. Čisto neko zastrašivanje. Da li to može tako da se protumači, ne znam? Pa, zatrovana je njihova ta, ako uslovno rečeno, strana. Ta manjina je jako zatrovana rečnikom koji njihovi lideri koriste tim užasnim verbalnim nasiljem i oni valjda smatraju da im je jedini vid borbe protiv nas, pošto na izborima ne mogu ništa da urede, rejting im je kriminalno loš, onda im je ovo jedini način, a to je da izazivaju nasilje. Jer pazite, njihova suština postojanja u ovom momentu je sada da izazovu nasilje, odnosno da oni negde budu kao prebijeni kad neko reaguje, na primer policija, i da onda ni mogu da kažu evo kako nas Vučić mlati, tako zašto je. Poenta im je da izazovu međunarodnu reakciju, kako bi problem se internacionalizovao i kako bi onda oni išli na one prelazne vlade, na ne znam šta. Da li su išli da pričaju po svetu kako su ovde nemogući uslovi, kako ovde ne mogu da se održe izbori, kako se strašno živi, loše? Pa evo vidi kako njima loše. Svi su bogati, sve su bogati i bogati. Imaju kablovskog distributera. E, tako im je loše. Možda mislite, imate kablovskog distributera najjačeg u državi i vama je strašno loše. Kako vas broj nije sramota? Ali opravo to, njima je cilj da se ovo internacionalizuje. I da se onda umeša neki zapadni faktor. Inače su već uveliko i tražili to od predsednika Vučića da dođe do posredovanja, da ne znam, dođe do nekakvog dijaloga, razgovora, kako bi se pravila nekakva prelazna vlada. Od te priče nema ništa. Znači, nemoj džaba da se nadaju. E, ostalo je samo za kraj da kažemo 19. april. To bih želeo da upravo kažem, mi smo ljudi koji... Građane, si nešto i doneo. Tako je. Ja želim samo da kažem da ljudi dođu i da kažu stop nasilju. 19. aprila u 18 časova, ovo je veoma važno. Stop nasilju, a zašto? Mi smo fini, pristojni, normalni ljudi i želimo da na ovaj protest ljudi dođu porodično. A zašto? Porodično, ona prava, tradicionalna, istinska Srbija, da dođe da se bori za pristojnu i za normalnu Srbiju. Mi hoćemo normalan politički dijalog. Mi nećemo da se tučemo, da vređemo nekog i bilo što slično da radimo. Doći ćemo, svako će, Bogu hvala, ne jedan, tri sendviča, ako Bog da dobije, i kiselu vodu. A šta fali tim sendvičima? A ćemo biti srećni. Nije nam poenta da se borimo za vlast da bismo sačuvali naš kapital ili da bismo, ne znam, otvorili sebi nove biznise i da budemo, ne znam, kako alavi, da možemo da prijavimo jednog dana 25 miliona evra, kao što to može Đilas da uradi. Ne. Nama je cilj pristojni, normalna Srbija, da građani budu srećni, da dovedemo što više fabrika, što više investicija i da zaista imamo jednu normalnu, još jednom naglašam, normalnu i pristojnu Srbiju. I kad kažu krezubi sendvičari, pa to je totalni paradoks. Kako neko ko je krezub može uopšte da je sendviče, kaže SNS su krezubi sendvičari. Šta ćete, nismo tako naparfemisani, niti imamo tako skupa odela. Ne oblačimo se u Armaniju, niti u Versaciju. Prosto, mi smo narodni ljudi, koristimo narodnu, odnosno ovu konfekciju nekih naših ovih kreatora, ako Bog da, ili našu proizvodnju. Nemamo para za tako nešto što oni imaju, tako da nismo gulili kožu narodu i to narod vidi. I to je ono što je nama najvažnije i zato su oni tu gde jesu, a zato smo mi tu gde jesu. I ono što je možda i najemotivnije, evo za kraj ću reći, to što su Srbi sa Kosova krenuli pešice sa Jarinja, da, na skup Srpske napredne stranke. To je zaista fantastično i time narod sa Kosova i Metohije suštinski pokazuje privrženost Republici Srbije svakako, ali i Srpskoj naprednoj stranci. I mi ćemo svakako raditi jednu dobru kampanju iz ove lokalne izbore, što je Tači iz Čista mera raspisao. Želimo da Srpska lista još ubedljivije pobedi, a nažalost nas će očekivati, ajde u najmanju ruku da kažem, teška iskušenja za Kosovo. Oko Kosova i Metohije to je blaga reč. Naspram ono što nas očekuje, ali borit ćemo se. Borit ćemo se i to naš narod vidi. Hvala puno što si bio moj gost i vidimo se 19. Dao Bog, hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.